sve je okej. Ako nešto budem rekao za tebe i tvog dečka, brate, sve je super, sve je super. Ja znam da si mu ti devojka i da ti on još to nije priznao, ali kako da ti kažem, nije ti za džabe kupio kartu koja je najskuplja. Jeste bili sinoć? Da li je bio neko ko je bio sinoć? Podignite ruku, da, ima vas, ima jedno, dvoje, troje. Jako malo, da. To znači da očekujete da će biti kriza. Štedite pare. Pametno, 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 pametno. Ja ne štedim. Ja sam 88. godište, imam 34 godine i od kad sam rođen, jebena je kriza. Pogledajte, evo kako je u Srbiji. Ja nisam pošao u vrtić. Država mi se raspala. Znaš, i to na najgluplji mogući način je raspad počeo. Ratuješ sa Slovencima. Znaš, kako najlakše ratovati sa Slovencima? Baciš im ružu i čekaš da se ubodu. Znaš,